Više od otkosa. Poruka je glavu gore i mislimo da će biti mnogo bolje. Moramo raditi, pametovanja nema, pametni imamo koliko god hoćemo, samo radnika nemamo. Mislimo da će to, da će dalje, da će se ljudi malo osvestiti i da će početi raditi i da će biti sve dalje bolje i bolje. Znači, dosta nam je bilo kiše, posle kiše ide sunce i mislim da će to biti to. Je li to onaj znak da treba sad poljoprivredu iskoristiti do maksimuma? Pa to je znak 300%, opet kažem, znači da iskoristimo poljoprivredu maksimalno i mislim da je poljoprivreda jedina ta koja će izvući ovu državu. Znači, nema ko da izvuče, samo poljoprivreda i dobar proizvođač i dobri uzorni proizvođači, koji se neće postidjeti ni nemačkih proizvođača, ni austrijskih, ni italijanskih, ni španskih, niko nama ne može. Znači, Vojvodina je rudnik zlata, samo treba iskoristiti i to je zemlja prve klase koja je crnica, znači dobra zemlja i samo moramo raditi, malo biti savesniji i to će biti to. Pa, mislim da ste u pravu i da bi to bilo pravo rešenje. Znači, u poljoprivredi bi još mnogi našli posla i radili bi i svi bi imali koristi od toga. To je 300%. Savetujem sve mlade koji su na gradovima da se vrate u selo i da mogu slobodno da rade svoju zemlju i da budu uspešni. Da ne budu u gradovima i da čekaju za posao, već da se vrate svom selu.